Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu u Mami Šegrt podcasta. Današnji gost je neko ko zna sve o viskijima. Vlada Simić je moj današnji gost. Vlada je menadžer bara u Josefini, osnivač bartender 710 škole za barmene i dugogodišnji predavač u okviru svoje škole i drugih različitih nekakvih akademija. I neko ko je brand ambasador jedne od većih grupacija škotskih viskija i u tom kontekstu je danas ovde. Razgovaramo o tome šta je viski, želeli smo da damo nekakvu strukturu i nekakvu osnovnu nomenklaturu da razjasnimo i nadam se da smo u tome uspeli, da ćete uživati. Želim da se zahvalim našim partnerima iz volver.rs. Volver je vinska i gastroprodavnica u kojoj se možete snabdeti svime što je potrebno, pre svega vinom, a onda i svim pratećim gastro programom. Između ostalog, danas smo uživali u ovom Mitchell's Kentucky Straight Bourbonu, koji je čuveni kultni bourbon iz serije Billions i koji možete naći samo na volver.rs. Za sve naše pratioce, Volver je odobrio poseban promo kod u Mami Šegrt koji možete da iskoristite pri kupovini na online prodavnici volver.rs i ostvarit ćete 15% popusta na prve tri kupovine. Isto tako želim da se zahvalim svima onima koji nas podržavaju putem platformi za podršku kreatorima kao što su Buy Me a Coffee i Patreon. Imaćete priliku da saznate od Vlade danas u okviru bonus sadržaja o tome kako se na najbolji način uživa viski, šta je nekakav bonton, šta je u redu i na koji način možete da eksperimentišete u svom uživanju sa viskijem. Hvala na podršci, cenimo to i pozivam sve naše gledalce i slušalce da nas zaprate na naš YouTube kanal, klikom na ono subscribe dugme i ono malo zvonce. Samim tim će biti obavešteni kada neka nova epizoda izađe. Nama to puno znači jer nam naše brojke pratilaca rastu, a i negde osjećamo tu vašu podršku. Lajkujte, šerujte, podelite sa prijateljima ono što vam se svidelo, a ono što je negde meni lično najvažnije, budite slobodni da komentarišete ispod ovih epizoda i možemo da nastavimo raspravu o onome što ste čuli u epizodi u komentarima. Želim se zahvalim ekipu i podcast.rs koja je odgovorna za produkciju ovog podcasta. Na njihovom sajtu možete naći sve regionalne podcaste na jednom mestu, tako da uživajte u ovim sadržajima. Hvala na praćenju i na podršci i prijetan dan. Dobro mi došao u podcastu Mami Šegrt, baš se radujem da pričamo. Ti si sad ovako angažovan si u različitim različitim aspektima. S jedne strane bartender 710, škola za obuku barmena, to je jedna stvar, a moja onda si u Josefini bar menadžer, ili tako, menadžer bara, ili kako se to, kako se kaže, na kom jeziku, a ono što sam ja negde zamislio da danas pričamo i da se posvetimo je viskijima. Ti si u stvari brand ambasador čega, koje grupe? Pa to je porodica William Grant, u stvari ono što je kod nas na tržištu, Glenfiddich, Balvenie, Monkey Shoulder, uglavnom. I onda nekako to mi je, moja asocijacija prvo, više ja nisam ni znao šta je tačno, ali moja asocijacija prvo je bila da si ti nekako čovjek da pričamo o viskijima i voleo bi da, pa da, zato što nekako tako imam iskustvo u stvari nekako sa tobom. Dobro, da, možda se najviše trenutno bavim time. Gde smo se isprepletali u nekim saradnjama u prethodnih godina, u svakom slučaju voleo bi da nekako razložimo, znaš, malo, nismo pričali do sad u podcastu o viskijima i onda je ovo možda prvi put, imalo bi možda
i nekih drugih tema koje bi bile smislene pričati s tom, bit će prilike, Bože zdravlja, ali, ovaj, ali obzirom da prvi put pričamo o viskijima, voleo bi da nekako razložimo sve onako, znaš, od toga šta je viski, koji sad tipovi postoje, gde za ljude koji, znaš, svi negde imamo nekakav odnos. I dalje je džungla čak i na onim, onim, ajde kažem, zemljama, odnosno onim mestima gde je to sve negde i krenulo. Velike su promene. To je naravno ustavljeno uvek koji svaki posao sa ekonomijom, sa prodajom, dešavaju se ovaj čudne stvari vezano za rast bilo kog tržišta, pa samim tim i, i tržišta viski, a druga stvar je naravno i, i sve ovo što nam se dešava za njih dve godine i onda je prilagođavanje klasično, tako da mislim da postoje i neko odstupanje od onoga što, od ono što je bilo klasično, da, klasično neka podela. Manje više svaka ovaj, svaka država, ajde kad kažem država, uglavnom mislim na tih nekih 4-5 koje su, ajde kažem, i poznate po nekoj po tradiciji i proizvodnji viskija, ovaj, dugo nisu, odnosno, dodavno su postavili neke standarde, neke zakone po kome bi trebalo da prave svoj viski, jer tako štite i ime svog viskija, pogotovo kad je, ako pričamo ovaj, o Britaniji, odnosno o Irskoj i Škotskoj, da tako štite, tako onako drže do imidža, do tradicije, poznati su da vole to malo istaknuti u svoju tradiciju na neki način. I dobro imaju u kraju. Naravno imaju je, tako da kad ono, spominjemo zemlje, kad kažemo u množini, mislim na, na, na tih nekoliko, odnosno na Irsku, Škotsku kao zemlje gde je sve, cela ta priča oko viske nastala, naravno... Amerika, oni su najtradicionalnije nekako, i prve možda, prve koje padaju na pamet kad pomisliš na viski. Tako da je, pa ono, onda ide, naravno, Severna Amerika, tako da je nazovem, pošto su tu i Amerika i Kanada, sa naravno sa iseljenicima iz Evrope, dobrim delom i sa Britanskog poluostrova, odnosno ostrova, i negde kroz, kroz, ajde kažem, neki budući period se onako skromno negde kroz, kroz maglu onako Japana pojavljuje i sam Japan kao proizvođač viskija, ovaj, da bi taj se... Taj neki u stvari novi svet, što kažu, u vinima. Da, novi svet koji je preslikan dobar deo starog sveta, da budemo istini. Ovaj, ali onako kroz, kroz, neku, kroz neki period, kroz neku osnovu škotskog viski, oni nailaze na svoj neki put. Poznato je, barem ono što se tiče mog posla i bartendinga i načina serviranja i piće uopšte i vina i žestine i odnosa prema, prema, prema gostu, prava proizvodnja viski, postavljam i ono sporta malo što, što znamo ovaj, o njima. Onako, je kao ovo je interesantno, kao, dobro, kao mogli bi da budemo najbolji na svetu, što se toga tiče. Mislim da je mislim, jedan jako čudan mentalitet. Imao sam prilike da, da ih ovaj, na raznim nekim takmičenjima upoznam. I to je onako jedan ozbiljan utisak da, da skapirate da su stvarno svi takvi, da imaju tu neku kulturu i tradiciju i da je neki, da je neki sistem, kako god već oni to nazivaju. Da, da, oni imaju, imaju one neke svoje filozofije, one kaizen, ona jest, kao težnja ovaj, konstantnom usavršavanju, ne znam to. Čovjek nije ušao u super neko finale u Londonu, smo bili ovaj na, na, na nekom globalnom takmičenju. Ja nisam video veće razočarenje kod onako, da vidite po čoveku sa spoljašnosti, odnosno gledate, ja ne znam da on sebe vidi, ne vidi naravno, ali ovaj, to toliko razočarenje u miru. Aha. Bez onog balkanskog motaranja rukama, bez, bacanja. Bez kuce, ono, da, ove žile i kucavice. Žile, da, psovanja i svega ostalog. Nego samo jedno onako biće koje se negde ugasi u sebi zato što nije uradio ono što treba doraditi. Što je želeo tada. E tako su postavili priču sa viskijima i verovali ili ne, oni su tek ove godine zvanično doneli zakon za viski. To je ono što ima po, ovaj, po ljudima koji se ozbiljno bave praćenjem tržišta viskija. I raznim piscima knjiga, ozbiljnih knjiga o, o, o viskijima, ovaj, tek i zvanično ove godine. Trebalo je prošle 2020. Ima to, jel to neko... znači da su definisali isto kao... Definisali su konačno. U stvari, oni su to mogli naravno da urade mnogo ranije i mnogo ranije su ljudi poredići ih sa, sa Škotima konstantno, što negde je okej, okay, jer veliki procenat iste je priča, odnosno priča ista. Pustili su namerno zbog tih nekih malih craft destilerija, su uopšte ta, ta reč koju ne volim, ja lično ne volim ta, to craft i artezijan i sve ostalo, moglo bi se reći zanatski, a i to je sve, ok, pustili su male destilerije da naprave neki svoj stil,
da eventualno zajedno, pošto da bi mogli da zaokruže, jel? Da bi mogli da zaokruže, svugde učestvuju zajedno, država sa proizvođačima, ovaj, da mogu da možda napravi neki novi stil. Jer ono što jeste poenta kroz, sad kad pogledamo kroz istoriju viskija, ajde, ja sam se stvarno bazirao na Škotsku i ono, praćenje njihovih destilerija i njihovih nekih, ajde da kažem, različitih, odnosno puteva, odnosno gde žele da, stvari, jednostavno da, različiti. To je glavna reč, različito. I kroz to su onako, odvojilo se jedan deo ostrva, odvojio se jedan deo, ne znam, visoravni, i ovi su se odvojili na radeći na ovakvim kazanima, ovi su se odvojili radeći sa ovakvim buradima. Jednostavno je bilo potreba. Različiti stilovi su se, pa, u stvari izdefinisali. Da bi lakše mogo da se probiješ na tržište i same Škotske kasnije i ajde da kažem, ono, globalno tržište, prodaja svega što se proizvodi. Tako da su oni negde pustili verovatno da bi postojalo nešto specifično, da bi postojalo nešto drugačije, čisto da mogu da kaže ok, ovo je sad... Sve ovo je japanski viski. Ovo je sad stvarno japanski stil viski. Takođe imaju tu podelu japanski viski, viski iz Japana, znači razlika je da li je to ono pravljen na teritoriji Japana, da li je mešan, jer dosta dugo su dozvoljavali i dalje to se koristi. Kupuje se beli viski, se kupuje iz Škotske, Irske, Kanade. Što je beli viski, znači beli pre viski, odležavanja viski, u buradima, jel? Da, viski koji je proizveden po tehnologiji proizvodnje viskija, samo nije odležavao. Znači negde, ne mogu da kažem poluproizvod, je već svakako proizvod, ali onaj lični pečat aromatike i svega ostalog, nije, to je onako lično. Na pola puta je u stvari, aha. Viš nisam ni čuo za taj termin, kupuju, da, beli viski. Pa, ajde sad malo isečem, ono, da iskočim samo iz čina viskija, generalno se to dešava sa gomilom alkohola. Ne bi ni obraćao pažnju, nego sam u jednom trenutku pre nekoliko godina sam zaređao Dizeldorf. Provajn i kao, ok, išao sam da poslom sam išao i ajde malo da vidim vina. U jednom trenutku nisam ni pomišljao da postoje odvojene male hale za neki kraft spirice, kajde, opet kraft, to da spominjemo, i polako, kao super, ajde da odim da vidim, da probam, i jedno i drugo, to me više zanima nego vino, da budem iskren, ali naravno, pa, trudim se da pratim jedno i drugo, i onda polako počnem da nalazim na red štandova, koji nije... Nazivi su neki firmi, ali ništa što bi meni negde moglo da bude poznato, ok, ne znam, ja sve, pa sad da se ne pravimo pametni. Ja vidim samo beli alkohol, ali vidim podeljeno, znaš, kao konjaci, rumovi, viski, ne znam, brendi, šta god već, voćni brendi, i sad ono, sreći sam bio u dobrom društvu, pa ljudi znaju, pa su prišli, pa priča, pa kao da, kao pogledajte, kao ceo red ovde, kao smo mi kao ljudi koji trguju tim. Trgovina belim alkoholom, tako da ga nazovem belim alkoholom, jer još može da se tu doradi na onoj, da ti kažeš, evo je moje piće, ovo sam ja napravio, ovo sam. I mislim da se to, nažalost, masovno sad dešava sa džinom. Aha. Ne bi da trošimo vreme na to čudno piće, nije ono što je bilo svakako, nažalost. Ali da se to dešava ovde nas je petoro, šestoro. Mogli bi samo malo da se bolje organizujemo i da svako kupi već gotov neki alkohol, da mu da neki svoj pravac, i kao mi smo proizvođači džina, kao imamo kao dogovor ovde. Da. To ide od tržište naš, mi ćemo ovako. Nije to... Misliš da to generalno nije dobar pravac? Pa mislim, ko sam ja da mislim o tome, ljudi hoće da zarade, hoće da imaju svoju robu, da prodaju nešto, da možda imaju neku, svako od nas ima neku svoju fikciju uspeha, zavisi šta je, ali meni se lično ne sviđa, da, tako mogu da kažem, da mi se ne sviđa, ali dobro, nisam ja kompetentan za bela pića, iskreno da bude, tako da... Ništa, da se vratimo na viski. Da se vratimo na viski. Ajde ovako, šta je viski? Znači, šta je... Alkoholni destilat, žitarica je ono što je glavna... U najširem smislu reči. U najširem smislu reči, i ono što mora svakako svugde da se pojavi u nekom odnosu ili nekom obliku, jeste ječmeni slat. Jer je jedina žitarica koja je... Šta je slad? Samo šta je ječana žitarica, šta je slad? Ono što, da bi mogli da počnemo s proizvodnjom bilo kog alkohola, odnosno ovoj varijanti viskija, moramo da dođemo do nekog oblika šećera, da bi fermentacija mogla uopšte da se pokrene, kasnije naravno i da se to destilo, da bi se dobio žestoko alkoholno piće. I onda kad pogledamo žitarica, oni sve imaju skrob,
I onda kao, ok, pa kako sad? E, tu je taj ječmeni slad, odnosno ječam, koje se potapa, suši, potapa melje, kuva, da bi se pojavio neki najprostiji oblik šećera. Da bi to uopšte mogo on da se krene. Potapa da bi počeo klija, jel? Jesti. Ali taj moment kad krene da klija, tu se ovaj seče, odnosno otoče se ta voda, onda ide na sušenje, ide na mlevenje, onda opet na u stvari oni skrob, u stvari verovatno počnu enzimi, pojavljuju se enzimi pa razgrađuju skrob u šećere. Da, to se ne bojimo. Dobro, nebitno, da, ne, ja razmišljam više. Ovaj, ali da, slažem se. Pokušavam da sebi složim priču. Da. Ne, sad ne bude nešto i meni da izleti, da nije to u tom smislu. Ovo je osnovno, da, svakako. I onda se to u stvari fermentiše dalje. Fermentacija, kada pričamo o fermentaciji, to je sad manje, svi više pretrčimo, ali onda pogledajte koliko Škoti vode računa o tome, jer to je nešto što delimično, odnosno jednim delom utiče na ukus krajnji. Koliko god je nama bure, da, jeste bure je dominantna stvar, slažem se, ali dužina fermentacije, dužina destilacije kasnije, veličina kazana, su negde tri stavke koje smo negde, ok, ne kažemo, svi zaboravili, ne razmišljamo što bi uopšte konzument razmišljao o tome, iskreno da budem, ali je nešto što stvarno kreira. Kreira pravac. Negde kreira pravac, kreira neki, da kažem, stav tog viskija, njegovu ličnu kartu u smislu jednim delom dobrim, što možemo da očekujemo. I od žitarica tu je, znači, ječam kao izvorno, da, znači ječmeni slad je nešto što je... Pogledamo geografski, vjerovatno je u većini slučajeva ono što, što uspeva tu, odnosno klimatski što je... A, nešto što ima smisla, što je lokalno. Što ima smisla, jeste. Tako da, ali da, nije ono sa tajna da Škoti uvoze nenormalne količine žitarica, jer im stvarno treba velika količina. Jer imaju ozbiljne količine viskija proizvedena. Treba to sve napraviti, treba ta količina da se zadovolji, tako da... Ali, da, ali nekad je moralo da krene od nečeg lokalnog, neće da destiluju cvet jasmina, mislim, Škoti. Tako da je... ova imperija preko okeana je nastala na kukuruzu. Ali tu je kada je u pitanju kukuruzu, to je američka varijanta i to ide u pravcu Bourbona. Pravcu Bourbona, u pravcu Tennessee viskija, Kentucky Straight Bourbona, ne Kentucky Bourbona, jer ima i to se pojavlja kao nova kategorija, ne toliko nova koliko... Šta je ne Kentucky Bourbon? Pa samo Bourboni koji nisu iz Kentucky, nisu iz regije, onda ne mogu da budu Kentucky Straight. Nisu geografski. Tu je raž takođe zastupljena, ali u jednom trenutku, mislim, onako realno gledajući, kukuruz je verovatno bila i nije verovatno, nego jeste jeftinija sirovina za proizvodnju, imaju nenormalne količine, ono kao ajde malo više da se posvetimo kukuruzu. Da, za Bourbon je valjda 51%, mislim da je zakonski okvir, da mora da bude. Sve to je stvar sad već, ko je jak igrač, dobit će dozvolu da radi u tom trenutku nešto drugačije za tržište, jer to ipak znači, izvinjam se, jer nešto to znači vjerovatno u tom trenutku, u stvari sve se gleda kroz, naravno, kroz financije, što je sasvim ok. Kroz financije. Tu je raž je kao sirovina takođe je bila zastupljena i ono, klasično, kad pričamo Amerika, kažemo raž, uglavnom svi vezuju za Kanadu, ali ni Kanada nije, i oni imaju dva dela, istočnu i zapadnu obalu, nije ni slično, ni... velika zemlja. Kad može Škotska da ima, tako da jedan deo jeste 5, 6, 7, 8, koliko oblasti jeste, nekih da, tako da jeste se baziralo se na raži, ali jedan deo, drugi deo opet nečim drugim se se bavi. U Irci takođe ječmeni slad i raž i sve ono što ih od ostalih žitarica im je tu određen broj žitarica, da koji bi samo dao količinu u spajanju sa vodom i dao neki svoj karakter bez samog proizvoda, naravno. Opet Japanci su tamo isto jako puno vezani za taj čisti ječmeni slad i neku njihovu proizvodnju. Oni su generalno vezani za tradiciju škotskog viskija. To odatle negde krenulo, pa su u tom pravcu i nastavili, jel? Izvinjam se. Da, jednostavno je, učili su školu, tako da se ne bojimo puno istorijom, da ne ulazimo tu priču, uzet će nam dosta vremena. Da, čovjek koji je učio stvari, preskočio bi ovaj deo, ajde da budemo onako, da se ne negnjam, stvarno puno time otićemo skroz u neku krajnost, ali da, pokupljen je zanat i pokupljen je način proizvodnje i škotske, odneti u Japan, i tu su negde sa naši dva gospodina koji su to hteli da predstave na svoj način, da pokrenu tu priču, jer mi je i tekako bilo interesantno.
To su danas i dve najjače destilerije, definitivno. I oni imaju, da, oni su u stvari kao glavni konkurenti, ali tako? To je Santori i Nika, u stvari. Santori, da, oni su, imaju dve, ja koliko sam shvatio, oni imaju dve kao filozofije. Ovi jedni su tradicionalisti, ne znam koji od njih. Kako da, ja mislim da je Santori, u stvari. Santori, ne. Neko od njih je otprilike... Macetaka Takecuru. Da, da, u stvari Nika je tradicionalniji, da. A ovaj Tori je hteo da pravi japanski viski koji je bio drugačiji, otprilike. Nema ni veze. Ali, interesant, ali dalje je to, u stvari, u Japanu su te dve. Hvala Bogu, ima ih još dobrih, ali ovo je ono. To su dva giganta. Da, hoćeš sigurnu priču, hoćeš tu priču onako kako oni predstave, ono, ta tradicija, kvalitet i ostalo sve, tako da jednostavno su dali do znanja, to je taj stil, i zato su ljudi povezivali da Japan ima skroz uređenu priču što se tiče viskija, jer ima dve destilerije koje su onako ozbiljne, ono, pravci, single grain viski, blended japaneze viski, pure malt, ne znam šta god već od tih stvari. Oni u skladu sa svojom. U skladu sa svojom, ali je to ono što je globalno i postojalo u tom trenutku i što su oni radili na tom, i kao okej, okay, ajde nešto, tako da... Ajde samo da razjasnimo šta su blended viski, šta je malt viski. To je možda interesantnije ljudima, i to je ono što ljudi, odnosno, ajde da kažem, konzumenti, kupci... Ono što nailaze na boci, ne, boci, sad, da nemamo blendi ovde. Da. Dobro, piše i ovde, i ovde sve je razgrečeno. Jeste, da, za ovo u stvari znam, pijemo Mitchell's Bourbon, Kentucky Straight, ali ovo je neka, recimo, to sam se zainteresovao, ovo su neki kao small batch, on je kao blendovan iz ne znam koliko malih buradi, mala serija buradi, pa je onda kao mora da bude sve top. Pa gledaju, top, da... oni sami gledaju po tome ko je kvalitet burati, ljudi koji se bave samo burićima, odnosno rade za destiller, i vod računa u jednom jako bitnom segmentu, kažu ok, ovo je prva liga, ovo je druga liga, ovo je škart, ovo je stavi za odležavanje, ne poslednji period, i tako dalje, ali da, to je, mislim da je mnogo interesantnije, kažem, konzumentima, budućim ljubiteljima viskija, te neke, da kažem, ono, grupe viskija, i šta mogu da očekuju, odnosno ono čega se pravi, i tako dalje, ok, znati neke stvari, ali da ne bi puno. Da, jer meni recimo, ja sad onako pijem viski tu i tamo, negde sam ljubitelj, sam bourbona, ali pijem i single maltovi kad ko imam priliku, ali recimo, meni te sve žitarice, nekako ne srećem se s njima kad ja imam priliku da vidim raž, ječam, te sladove, nemam pojma šta je, razumeš, ono, dok nisam promislio, ja sam i onda meni to sve zvuči kao neki... Ja sam tražio pomoć od domaćih pivara, ovih, ajde kažem, beogradskih i okolno beogradskih pivara, njihovi tehnolog. Aha. Što su oni kao pivo, sad kao pričamo o sad popularnosti Indian Pale Ale-a, ne znam, ovoga, onoga. Ja kažem, ok, meni treba malo više da se bavimo žitaricom. Da ja malo osjetim taj miris, da mogu da prepoznam. Da znaš šta je, to nije nešto što u svakodnevnom životu da vidiš, apsolutno mi je sve, samo čujem ko neka buka, znaš, raž, ječam, ječmeni, slad, ovo, znam, nemam pojma šta, ne mogu da zamislim, znam da su to nekako sirovine, mislim, isto kao i za pivo u krajnjoj liniji, ja sad nisam ljubitelj piva neki. Tu je početak proizvodnje je identičan. Do jednog momenta to ide sve istim putem, i pivo, tako, i, da, i pivo i viski. Viski, to je, ok, ima jedan deo koji se zove u proizvodnji viski u tom početku wort. Što znači neprevrelo pivo, i sve je nekako vezano do jednog momenta, naravno, dok to ostaje fermentisano piće, dok ne ode u destilaciju i sve ostalo. Ali sam, da, i ono, kao došao kod njih, kao ljudi trenim malo edukacijem za mene, ono, volim i hoću da, da naučim, i kao, malo vidimo šta te žitarice, kakvi to ječmeni slad, kakvi sladovi imate, onda mi ljudi vade kako ti ovo. Kao ovo je iz Nemačke, ovo je iz Austrije, ovo je iz Belgije, ovo je odavde. Da, nisam toliko želeo. Nisam toliko želeo. Možemo to da smanjimo na nešto standardno. Ali da, dosta mi je otvorilo negde razmišljanje o tom delu. Uopšte priča oko žitarice i svega ostalog. U proizvodnji viskija i u toj aromatici, u tom tastingu viskije, tako dalje. Super je. I verujem da bilo koji, ono, ekipa koja često odlazi, ne znam, u tih nekoliko pivara, da ne kažem nekoliko, ne kažem desetak, ajde da ih ne uredim, stvarno ljudi rade sjajan posao. Mislim da ono da pokucaju, dođu, ok, došli smo da probamo pivo, i to kao, a evo malo priča o sladu, taj čokoladni ječam, ovakav slad,
gomila stvari i verujem znači, da ja nauka, negde se pogubio i pogrešio u razumevanju i ono kao dalje prešlo u sladovinu ili nije dalje tako dalje, tako dalje, ne bi da ovaj, ne bi da srljamo negde s tim stvarima, ali nešto osnovno da aromatika da se osjeti. Dovoljno je to i kad se kuva da se osjeti miris tog piva. To me ima ono što mi tražimo. I to je negde što mi registrujemo i kasnije ćemo ono, sipati u čašu i prenaći kao posam pio gore kao na Kosmo ili na Dorčulu ili na Sajmu. Da, to posle tačka prepoznavanja u stvari. Maltovi. Šta znači malt? Malt viski. Malt viski je viski koji je proizveden isključivo od ječmenog slada. Od ječmenog slada. To postoji ječmeni slad. Dobro. Malt. Malt, kako se zove, onda sledeći nivo je recimo single malt. Da, jedna destilerija. Dobro. Ono što proizvodiš ti i samo koristiš ječmeni slad, odnosno proizvod ti je samo od ječmenog slada, to je single malt whisky tvoj. Kako god ga nazovem u tom trenutku, da li po imenu, prezimenu porodice ili po neku nebitnu skroz, ali to je to. I imamo kao treću kategoriju, odnosno drugu, u stvari su blended viski. Blended, tako, mešan. Ne, imamo odvojeno skroz jednu kategoriju blendeda, koja meša sve to. I imamo, kad smo već pričali o maltu, imamo blended malt, znači pomešani malt. Sad ja moja destilerija i tvoja destilerija mešaju viski, to je onda blended malt. To je malo pre što smo koristili kao čisto. Razum. Kao ovaj... to je blended malt, a šta je blended? Blended kao blended, ako kažemo... Možda bude blended, bilo šta. Ne, blended imamo kategoriju posebnu koja je u stvari najjača kategorija i... Najšira u stvari. Pa najjača je finansijski, to ono na što sve destilerije se oslanjaju i tekako, jeste blended scotch whisky. Mešavina nešto od malt priče i nešto od grain priče. Sad opet grain priče. Šta je sad grain priče? Šta je grain? Tako je, da definišemo pojmove. To su ove ostale žitarice koje dominiraju ovaj u proizvodnji. Jel postoji nešto se zove kao grain whisky? Ne postoji. Ima, ali su jako male to neke priče, male destilerije, mala proizvodnja neka. Nije nešto što je značajno da sad kažem. Pokušao sam da nađem po engleskoj i ovaj, nisam uspeo. Irci ćete naći te kako dobre single grain u nekoj njihovoj izvedbi nekih drugih žitarica. Znači to je neka single grain je nešto što je od žitarica koja nije ječmen. Nije od ječmen slada ili kombinacija? Kombinacija, mislim, ječmen mora da se pojavi svaku varijantu. Tako da, ovaj, Japanci imaju par nekih single grain viskija i te kako finih. Tako da, ono, single grain Škoti se nisu bazirali na tome. Njima to služi vjerojatno za količinu, odnosno za davanje količine viskija koji će se sutra naći u blendu i kasnije flaširati. Ovaj, tako da jednostavno je mnogo više bazirana priča bila. Jesu, Škoti su počeli sa malt viskijima, pa su onda skapirali da je to skup sport, pričamo o periodu početka 19. veka. Pa su onda krenuli da mešaju. Pa sad tu ima marketnički priča koje ne bi sad ovaj, gubimo vreme i da obmanjujemo ljude, šalim se. Ima mnogo priča raznih interesantnih, manje interesantnih. Jednostavno blend. I blend je trajao dugo, do 60. godina prošlog veka, kada je destilerija ovaj, William Grant, odnosno, ajde kažem, Glenfiddich, tad prvi put izvezao viski, malt viski iz svoje zemlje za Ameriku, 63. recimo, nije bitno. I onda je polako, kažem, ja koliko se sećam i ono, pošto koliko god hteli ili ne hteli da priznamo, čak i ona stara država, ovaj, dosta je tu viski bio zastupljen. Negde se to, negde postoje kao prestiž, ne znam kako se to već to tad gledalo na to, bio sam klinac, ali... To uvek si imao nekog direktora koji nešto sedi s nekom... Pogledaš, znaš, gde god pogledaš... Čašom viskije i to je nekako bio... Pa ne, bio sta... po kućama, po ono, ljudi, ono, kod dođeš kod drugara, kod, ne znam kod koga, razumeš, i kao... Nađeš neki čošak gde stoji neki, ono... Ali blended, jer je to ta stvarno bilo... I mislim, ne mogu, kažem, jedino ovde na tržištu, možda su ambasade bile bolje snabdevene, ovaj, ali... Da li je, sad dajde da pitam ovaj, ovako kao like, da li je blended nešto, viski u odnosu na malt viski, odnosno na single malt viski, gde nekako najčešće srećemo u toj formi, da li on nekako se na njega gleda kao, on je prosto jeftiniji proizvod? Jeftiniji proizvod, da, zato što je, gleda se na količinu. I gleda se na popularnost, u stvari to je nešto što je bilo na linijsne kapisla da
da kasnije destilerije mogu da rade stvari koje rade danas, da prave specijalne limitirane serije, da prave, da čekaju nešto da odleže toliko dugo da bi odležalo, da bi ga predstavili kao... On je u stvari lakši proizvod za proizvesti, zato što možeš da kombinuješ više stvari, proizvod, možda upeglaš ukus, možeš da... Zašto je teže u stvari proizvesti single malt? Imaš ga manje? Nije toliko teže. Koliko je skuplje, skuplji proizvod je i... I ovde za blended scotch imaš, što se tiče škota, imaš tu zakonsku taj limit da mora da odleže 3 godine. Da bi to moglo da liči na nešto, jer stvarno ima nekih viske koji i posle 3 godine su baš toliko lepo i konzumno. Pričamo o leženju u buretu. Da, leženju u buretu. I onda je to, ok, 3 godine je prošlo, mi se krećemo da flaširamo, to izlazi odmah na tržište. Sad, malo je to negde pisano, nepisano pravilo 8 godina. Aha. Znači, sad posle gomile neke degustacije, radionice, ljudi kao to sigurno. Nisam, ne učestvujem, nažalost, u radu nisam bio škotskog parlamenta koji se bavi, ministarstva koji se bavi proizvodnjom viski i ostalo, ali to ono što oni za oni, čega i za oni stoje i kao 8 godina minimum za malt viskije, 3 godine za blended viskije i tako dalje, i tako dalje. Dobro, to je znači jasna, vrlo jasna granica, vrlo jasna je diferencijacija u smislu već da je... Već po tome se vidi neka razlika šta možeš da očekuješ od ukusa, ali naći ćeš gomilu ljudi dalje u Beogradu koji su ono blended i muje sve i ono, to više ide sa nekim statusom, sa nekim stavom životnim, sa možda ta onda kažem da je malo sirovi, ne bi da ni na blended, ima stvarno lepih blended viskija, da ne bude neke zabune da ovo... Dobro, ali svaki ima svoje mesto i dalje gro viski je blended u stvari. Jeste. Sad gledaš količinski. E, ovo sad što se dešava kod nas je malo za mene onako spektakl. Aha. Dugo čekano da sad konačno ima više, veće ponuda malt viski nego blended viski. Stvarno? Da. A da li se i piju? Pa sad to je već od onih... Ovdje je problem... Dobro, da se prodaju? Ti znaš i sami, družimo se sa gomilom nekih istih ljudi. Kuvari imaju problem i ljudi jedu jedno te isto, vinari imaju problem i ljudi piju jedne te iste sorte ili jedne te iste stilove vina, rakijaši isto imaju problem, mislim da je svugde, ovde mislim da je mentalitet ovog područja, da, dobro, uvek u ovom mi se sviđa, ne bi drži se onog što znaš, da, ne bi da sad tu nešto, ali se trudimo da talasam ljudi, pa nađi nešto što ti prija da kako ćeš sad, da nađeš ako nisi probao, da sad ne uđemo u gomilu spominjanja nekih brendova, destilerija, da ne izgubimo puno vremena, ali da, i postoje jako dobri blended scotch whisky koji ja lično volim. Ne mislim da su oni sjajni zašto ih ja volim, nego mi prijaju i to, prije. I to je to. I sad mogu da sa godina koliko imam i koliko sam proveo u barskoj industriji, dalje sam naravno po struci se, što bi se rekao, sam profesionalni bartender i dalje posle svega toga mogu da znam, aha, ovo je alkohol niže kvaliteta i piće niže kvaliteta alkohola, ovo je srednjeg, ovo je, stvarno ima razlike. I ne moram sebi da više... Da, jasne su diferencijacije, pa to u tom smislu kažem. A reci mi sad, čini mi se, razjasnili smo te neke osnovne pojmove, pomenuli smo te neke, što kažu, novi svet viskija, ali čini mi se da je stalno neka priča, bar kod ljudi koje znam, ovako privatno prijatelje, ako neko ima stav o viskiju, čini mi se da imaju vrlo izražen stav o škotski versus irski viski. Šta je priča s irskim viskijem? U odnosu na što, gde su razlike? Pa, ajde, kad pogledaš zvanične podatke, Irci su prvi počeli, što su kroz traženje konstantno jednog i drugog tržišta. To ti ista priča kao i sa vodkom i sa Poljskom i Rusima, gde je krenula priča i tako dalje, tako se Irci i Škoti konstantno se jurcaju. Irci su definitivno želeli po svaku cenu da budu drugačiji, da budu odvojeni, nisu želeli da se mešaju, ne ulazim u razloge, tako da kažem, ali su radili su na tome naziv viski, viskej, dodavanje Iraca, odnosno Irci su dodali slovo E u naziv viskija. A sa E je irski u stvari. I da, sa E je irski, bez E je škotski, jer su Irci tada rekli ne, naš je bolji, mi nećemo da se zovemo isto kao, neće naše piće se zove isto kao njihovo, dodat ćemo jedno slovo i izgovori, to su sve neki sad i malo imaju marketing, neki zanimljivih priča, vole ljudi to slušao, ok, skroz. I onda su se oni malo, su se okrenuli većem broju destilacija, jedan put više destilovano. A, oni su, da, ovo je šta, uglavnom 2 puta destilovano, je li tako? Za škotski je zakonski 2 puta destilovano, irski je dozvoljeno jedna i druga varijanta, ali su svi koji su postojali do tog momenta
Imali su jedan težak period 90. godina, tako da negde svrstamo taj neki vremenski interval. Su onako se odredili kao tri destilacije, jedna destilacija više malo, možda gubimo aromatiku, ali u toj nekoj osnovnoj kategoriji dobijamo nešto pitkije. Što su, okay. Aha, da, to je pravo, stilski. Da, pretpostavljam da je ono razmišljanje bilo u tom pravcu. Nisu želeli da dime svoj viski, jer Škoti su definitivno jedan pečat sigurno svoje istorije posvetili dimljenim viskima, odnosno pitet viski i tako dalje. I nisu hteli puno Irci da idu u malt kategoriju. Su hteli da ostanu u nekoj svojoj varijanti, on šta je ono što je interesantno. U blended, jel? To je blended, ali imaju još jednu kategoriju koju samo Irci imaju, koja je ovde možda manje poznata. To je single pot. To je mešavina ječmenog slada sa sirovim ječmom. Sa ječmom koji još nije, neće ni biti određena varijanta koju treba da bude. Nije proklijao u stvari ječ. Nije, da. Mešavina toga, jer u jednom trenutku je veliki porez bio za ječam i za ječamni slad i tako dalje i tako dalje. Odnosno za ječam koji će kasnije da se sladuje. I onda su kao, okej, ajmo da se snađemo zakonski, da ne bi plaćali tolike takse, pričamo o nekom davnom periodu, onda su krenuli da koriste jedno i drugo. I napravili su stvarno jednu kategoriju, nije ni ona čak nešto sada, jer su svi kao Irci ludi za tom kategorijom, ali ovih nekoliko destilere koje proizvodi single pot, varijantu irskog viskija. Jel neke popularne rade tako? Neke od poznatih? Ili su mislim, to, meni je to na nivou ezoterije? Meni je poznat i popularna Red Breast. Jer pripada jednom velikom lancu. Meni je poznat samo Jameson. Od irskog viskija. Isto, da. Ali... Isto su... Isto su, isto su, aha, ista grupa. Isto su grupa, da. Sve to pripada Middletonu, tako da... Aha. Evo, sad opet spomenuo sam Middleton, pa onda naičite na blended seriju Middletona koja se pravi samo godinama koje oni, ono... Aha, kao da, oni, kao Francuzi što imaju MSM, kao da. Dobra godina. Kao ok, ide stalno, ali je označeno na etiketi i onako, kao da kažeš da je blended vintage, znači kao ovo iz ove godine, ovo iz ove godine. Vintage, da, u stvari, da. Da, vode računa o samom brendu i jeste, Middleton spada u jednu sigurno najboljih irskih destilerija. Sad to su sve neka lična mišljenja i tako dalje, da ulazimo to, trudim se svo vreme i ono što mi je bitno da nikom ne namećemo neko naše mišljenje, neko naše iskustvo, nek ljudi probaju sve i nek ovo je meni super, ali tebi nije, to je okej, okay, nađi svoju super. Kao i u svemu u gastronomiji negde. Da, jako mi je bitno to. Uvijek da, se trudimo da promovišemo raznovrsnost. Jeste, to je ono što je i Žile spominjao, ljudi ne slušaju ni goste, ni nikoga, tako i ovo, ono, ne mogu odmah da prodam sve što zamislim i svaki taj malt koji se potrudim da nabavim za lokal da radim, ne može da ide odmah. Jer kao, što sad, skuplje od ovog što sam pio. Znači, to su ljudi, ono, razmišljaju... Da, ako ne postoji drugi ono, faktor razlike, onda se svede na cenu. Ono, kažem što kaže kolega, kao slušam, kao, aha, dobro, sačekat ćemo 5 minuta, kada se pojavi drugi, treći, peti put, kada bude u tom raspoloženju, kada već tekne poverenje malo u mene, onda ćemo da idemo na to. Tako da ljudi sami sebi treba daju poverenje da probaju nešto drugo. Znači, makar i krišo ne probaju kod kuće da ih ne vidi, da ne bude kao, znači, ceo život sam pričao ovaj najbolji viski, sad idem kao, probam ovaj. Jednostavno je ovaj... Da, sad već ima ko da im preporuči, ima ozbiljnih i barova, i stručnjaka, i profesije na najvišem nivou ikad. Sad kad si spomenuo dosta i barova, i hotela u Beogradu, i ponuda, i ima sjajnih kolega, hvala Bogu, i radujem se tome što možda i ovaj trenutak sad dobar za sve nas, dosta kolega je tu i dalje, nije otišlo. Što reče Žile u podcastu, kaže o to da danas je platinumsko doba koktela, sve je na najvišem nivou ikad, i sam kvalitet destilata i znanje i ono, neke druge stvari mogu da zafale, da, ali ove, ovo, da. Ali neke stvari sve, jesu. Sreće, tu je dosta ljudi i, ono, i vole, i super je što ono, ima ljudi koji se lože na rumove, koji se lože na, ne znam, na džinove i na priču i na koktela i klasiku, imaju ovi što eksperimentišu, što ne rade klasiku uopšte. Sve su, ima za svakog po nešto. Da. Znači, tako i sa viskijima i on, to je neko čudo koje se dešava za njih, reću čudo, jer iskreno reću vam i zašto nisam očekivao, ali je čudo jer kao, ok, pre, dobro, nećemo reći 5, malo više, 6, 7, 8 godina si imao neku finu ponudu viskija, ali je to uglavnom bilo blended, bilo je maltova, naravno, nismo sad mi baš, ne znam gde,
na svetu, pa kao nije stiglo do nas. Ali jednostavno je bilo... Da, jer cijela priča je bila ono, kao imaš kao, imaš 20 blended viskija, par maltova, jednog, dva irca, ovaj, Japanci ne postoje. Ne da je Bož Tajvan. Kanada se dugo provlačila kroz jedan veliki sistem marketa koji niko nije imao pojma da je kanadski viski. I to mogu da kupi onako jedan pristojan viski za kroz normalne pare. I to je bilo tržište. I koliko okej, vjerojatno nema ni potrebe za... Kad kaže kanadski viski, ja samo zamišljam neke one čurke po, po flaši, a ima ih na svakoj drugoj flaši, znaš, znaš više uhvatiš na koji. Ima ih i kod ovih, kod ovih. I kao jedan onako polako kreće. Ja sam došao u moment da je sad razmišljen sam sa onim što bi želeo da bude na tržištu. Ali kad pogledaš iz ugla neko ko je ljubitelj viskija i tek je krenuo i probao, ne znam, 20-ak viskija ili 10 viskija, i kao, pa dobro, treba će mi još novca kao da mogu da probam još, vidi, kao što, znaš, sad imaš momena da imaš ono... Kao sa vinima, ne možeš da probaš sve, ne možeš stigneš da probaš sve. Ne možeš stigneš da probaš sve. I sad, to je taj deo ludila koji se meni se lično ne sviđa, jer i destilerije polako upadaju u ludilo. Okej, možda nije realno kao očekivati da kao, okej, uzet ćemo ovu destileriju, probat ću sve kao i... Ali jeste kad, znaš, kad pogledaš ono, okej, sad sam ja neko ko se bavi servisom i uslugom i kao pravim koktele, točim piće, šta god već, nije bitno. Sad nešto kao, znaš, ali ovo sad toliko su talasi novoga, da ti ne možeš ni da imaš to sve u glavi. Znaš kao, što je šire, u stvari sve te tera da se više specializiraš. Kao radnje, ova, ne znam, ova distribucija, ovaj uvoznik, kao svaki mesec po 10-15 novih viskija. Dobro, nije sad toliko, stalo je. Ali ko će brdo nauči ovo? Ne mogu samo, znaš, stavio sam i kao, imamo novo, koji ćete probati, kao. Da, moraš ti da budeš izvor znanja. Tu nam je novi. To nam je novi. To nam je novi mali, da. I skuplji od ovog prethodnog što ste pili. To je posao, nije to posao, ali dobro. Ali je stvarno onako jedan raj što se tiče toga. Ne samo za viskije, generalno se tržište domaće ozbiljno otvorilo ka evropskom i ka svetskom tržištu i svašta može nešto da se nađe. Imamo tih nekih par problema, tih nekih ekonomskih, odnosno uvoza nekih stvari, jer za neke stvari su carine nenormalne i onda čak i taj moment nečeg novog iz tog dela sveta. Iz tog aspekta preskog. Da, znači svi ovi američki viski su velika je carina, cela Azija osim Kine, barem kineski viski nemamo ovdje i dalje. Tako da sve ove ostale zemlje koje su nam zanimljivije od kineskog viskija, što bi se reklo, trpe neku cenu višu nego što treba, zato što... Da, nije svedeno na neki realni okvir, u stvari. Ovo su neki dogovori, to je sad već nešto drugo. Ne bi ulazio u svakako to. Ali jeste, ono, super, pojavljaju se gomila nekih raznih kategorija džina. Pojavljaju se razne vrste, što karepskih, što evropsko-karepskih rumova. Znaš, pojavljaju se skandinavska pića ovde, ono, ne znam, gomila nekih nemačkih, sad ne uzem se na Nemce, ali nebitno, nekih nemačka, kao nemačka vodka, nemački viski. Da, nešto što je do juče bilo ozbiljno. Nemački džinovi, kao da im udali to, znaš, kao Španci koji ono luduju za, pored džinova koji luduju za vermutima ozbiljnim, znaš. Onda Italijani koji su ono bili ono carevi likera, mara, vermuta i aperitivnih pića, kao popravimo i mi viski, kao što je sad. I ti to ne znam. Da. Prave? Da. Ima ovde, ima ovde ljudi koji su dopremili za ovo naše tržište, viski klub. Je lepo se odradio sa nekim tim egzotičnim, ajde da kažem, evropskim viskijima. Da, i bit će toga sve više. Sve više, jasno. A reci mi, ajde ovako, da se vratim na negde tvoj pravac i ovo što radiš je vezano za Škotsku, u stvari. I kako, negde smo definisali šta je proizvodnja, koji su pravci, da se vratim na Škotsku i da pokušavam nekako da to strukturiram u smislu priče. Škotska ima, rekao si mi, nekakve svoje regione,
ovaj, logično je neke mikroklime, ali imaju i oni neke svoje stilove, jel, u smislu proizvodnje viskija. Same proizvodnje viskija, pa to je ono što sam spomenuo na početku. Imaju regije i držali su se ranije toga. I stvarno ranije, ono, ne znam, Highland je najjači deo regije, najjači deo Škotske, koji je dugo bio samo Highland. E onda su u jednom ćošku Highlanda, ovaj, ljudi su ovako se okrenuli, verovatno, međusobno, kao, pa ima nas dosta, kao, ajde mi da napravimo svoju priču i da mi budemo posebna regija, i to je Speyside. Aha, aha. Jer ćete naći iskreno na gomili viskija koje nam dolaze iz Speyside regije, na etiketi dalje stoji Highland. Aha. Ali su, samo su malo, onako, to je kao da odvojiš ovaj, Topolu ili neki deo Šumadije, kao, sad smo mi posebni smo. Kao. Da, Topolska vina. A, ima najveći broj destilerije, tu jake su, trenutno su najjače destilerije, škotske odatle, i onda su kao... Imalo im je smisla. Da, mi smo sad kao Speyside, nismo kao... Ovaj, ima ostrova, imaju naravno svoj neki lični pečat, ali ono što je stvarno jako bitno u karakteru, odnosno pravljenju, jeste taj dužina fermentacije, koliko sati, što više sati, to da je na određenom koću, piću, isto važi za destilaciju, onda opet veličina kazana da se vrši destilacija, kao dalje, ne znam, standardni, ne znam koliko metara ide vrat, onaj, ovaj, dva i kusur metra i tako dalje, u zavisnosti od toga dalje, ono, mass production ili je kao lokalno i imaju dve etikete i drže se i dalje svoje priče. Sve je to nešto što daje karakter na kraju definitivno. I posle svega toga dolazi u stvari, to, taj deo smo čini mi se preskočili, dolazi priča o odležavanju u buretu. Da, nismo preskočili, ostavio sam ga za poseban moment. I jeste, stvarno, to je jedna velika igranka i definitivno sa nešto. Sa drvetom i da. I volio bi u stvari da ne zaboravim samo posle celu priču oko dimljenih, viske treseta i ostalo. Što, što se tiče samih burića, kažem, to je negde 60-70% aromatično se nam dolazi iz bureta. Ovaj, i to je sve isključivo hrastovina. E, tu je sad igrarija kod Škota, igrarija u smislu da li je to američki beli hrast i uvoz iz Amerike, da li je nešto od evropskih hrastova, da li je francuski, da li je španski, da li je pre toga ležalo vino u njemu, ili ležao neki drugi destilat, ili ležao neki liker, ili ležao bourbon što se tiče Amerikanaca, da li je prvo punjenje, drugo punjenje i XY punjenja i tako dalje i tako dalje. Sve to utiče na karakter viskija i na cenu. I ono definitivno da ja mislim da su oni negde Škoti, barem što se tiče ovog podneblja, ali mislim i uopšte generalno, da su negde sa tom pričom šerija, šeri bačvi, ne su ležale šera pojačana vina, odnosno ono što su oni kupovali, da su negde sa tom pričom negde onako malo učinili sebi veću popularnost i privukli ljude, da ljudi se okrenu, pogledaju, aha, kao, šta je ovo, kakvo piće. A zbog ukusa ili zbog priče? Zbog ukusa. Aha. Zbog ukusa je definitivno, ono daje jednu nežnju notu. Šeri fortifikovana vina, odakle? Iz Kereza. Aha. Španija, jug Španija. Ovaj, daje jedan, da kažem, voćni karakter u smislu suvog voća, onako dosta prenosi to. Daje jednu, ajde da kažem, neku nežnost viskiju, neku svilenkastost. Daje opet te note samog šerija. Sad opet... Koje su vrlo komplementarne. Ja sad kad zamislim, nisam nikad probao šeri i viski, ali... Znaš, ono kao dođe, kao, šta je šeri, kao? Šeri brandy. Ali okej, okay, super, nema veze, ono, menjamo iskustva, menjamo informacije, daš, ali ono, ako opet najdeš na Pedro Jimenez kao šeri varijantu, najslađu šeri varijantu vina, tamo ćeš naći jedno ludilo nekih aroma koje posjećaju, na koje ti pričaju direktno o buretu. Zvuči kao ludak, ali ovaj, znaš, ono, imaš totalno neki gomilu nekih orašastih plodova, da ih ti jasno definišeš u tastingu kao, aha, ovo je orah, ovo je badem, ovo je lešnik, i imaš kao da ti neko uzeo ono hrastovo drvo, rascepao i sad kao probaš prvi sloj, probaš drugi sloj, probaš drvo,
nismo ludaci toliko baš, ali ovaj... Da, da, kapiram, dobro. Znaš, ono... Imaš vrlo jasnu sliku šta je odakle, koji su ukusi odakle, odakle. Ali ne bi, znaš, ne bi ni došao do toga... Jer vrlo je kompleksno piće, znači sad ti imaš neke, imaš neku burad u kojima je odležavao šeri i sad više on ne odležava i ta burad su upila, pošto je to nekako živa stvar i plemenita, one su upila nekakve ukuse i nešto. Eto, aromatičnost koja sutra prenose, naravno, na samiski. Koja prenose na sve ovo što, a ti već imaš vrlo kompleksno piće pre nego što uđe u buru. Jeste, i onda Škot izbaci jednu etiketu, stavio je više nego što bi možda bilo u svojoj kategoriji, ali kaže first fill sherry cask. Znači, šta prvo, je first fill? First fill je prvo punjenje. Nakon šerija? Nakon šerija. Aha, znači ona se koristi i više puta, ali prvi put koristi daje su, najviše... Da. Ima ono buriće koje se koriste... Ja, kad reče prvo punjenje, ovaj, ne znam ili vidiš ovde ovo tvoje bure što si mi poklonio. Ti si mi rekao, ovaj, ideja je bila, vrn, da se vratim na to, bila ideja da napravim Boulevardier svoj omiljeni koktel u ovom hrastovom buru. Ti si mi poklonio ovo hrastovo buru i rekao si, pazi dobro, 13-14 dana maksimum i to. E, to sad stoji 2 godine i tu unutra i nisam te poslušao. Vidi, da, i sad razmišljam o tome. Vidi, nije, to, da, ja sam ti rekao zbog onog... Ne, već je previše hrasta u njemu. Ništa, pravit ćemo blend. E, to. Mora da se, ili se koristi kao neki, kao bitter neki, znaš, kao bitter, nešto. Pazi, imaš ozbiljnu osnovu. Možeš čak i da prodaš. Sad se sve prodaje. Pazi, 2 godine nečega. Vidi, znam, dešavalo se... pokušam setim gde je bilo. To je first film, mislim, zato da. Sam se setio. Bila je ozbiljna degustacija Age Negronija starog, ne znam, mesec, 3, 6 meseci, godinu dana. Aha, aha. Ali ne u novom hrastom burdu. Pa to sad mi ne znamo šta sam ovdje radi. Ali ovo je sjajna, meni je super priča, mislim super. Mora da izvučeš ovo svakako greota da... Da ćeš da blenduješ sa mlađim miksom za koktel. Da ćeš da koristiš za nešto što ti kaže za bitere. Da ćeš da koristiš neki sos za... To ću, znaš kako ćemo da uradimo? Ja ću to za neki tvoj barski poduhvat da vratim poklon, a ti ćeš onda da zoveš u goste, da kažeš kako si smislio da ga najbolje iskoristiš. za novu, kad budemo radili ovaj trening za profesionalca, ovaj jedin obuka, za novu obuku. Koja se bavi... ljudima koji već nešto znaju, koji se bavi nekim stvarima koje niko, nažalost, ovde ne radi. Mm-hmm. To smo radili onda i sa Vanjom i sa tobom. Ovaj pairing, taj viski koktela i drugih nekih koktela sa hranom. Mnogo dobre stvari. Generalno otvara se, mnogo dobro reaguju i mladi ljudi posle toga i onda ono kao sve bi nešto da rade. I super je, ono, daj im inspiraciju. Pozitivna infekcija koja se širi za razliku svih ovih savremenih kojima živimo. Ali je dobra stvar, šta god da budeš sad, možeš i da izvučeš sve ovo, pa sa tom tečnostom nešto drugo da radiš, a da ovo bure stavljaš... A u bure da se stavi novi. Pa evo, možeš ovo da prebaciš i imaće svakako karakteristiku, ostaviš ga par meseci, bez problema. Samo zamolimo Sonju za... Moram Sonju za par, treba mi neka veća boca. Da. Imam 5 litara. To, ili da zamolimo za par, ono, barem 3-4. To. I ostavimo da odleži, mesec, 2-3. I to je sad... Sigurno ćeš... To je first feel, to je Mitchell's first feel iz Boulevardier Bure. Jeste. To vidi, to ne postoji. Pazi, on će svakako u sebi imati rome, vermuta i Camparija ili čega. Da. Antika formula, ozbiljno sam ozbiljen Boulevardier. Tako da sigurno, i onda staviš svoje ime i ovdje staviš ediciju. I ozbiljna cena. Na net. I Sonja i u Volver online aukcija. I da se... Ne znam da će biti ozbiljna cena, ali će biti svakako drugačije. Da. Svašta ljudi rade danas. Mislim, nije, malo je šala, ali imati i ljudi koji rade i to. Jedno, drugo, treće i kao... Pa da, nema razloga. Pa nema kao, ne, pa nema... ne radi niko kao ja, radim moje kao, što je istina. Da. Znaš, kao, šta je problem? Kao? Da. Ali dobra stvar. Smislili smo, eto, da, dobro da sam se setio kad reče first fill. Znači, first fill u sherry bure ide određen viski i jeste. Onda je on posebna edicija. Jeste. Ali je to igra, uglavnom igra 2 bureta. Jednim delom je američko, zato što ona ga najviše pegla, najviše ga, da kažem, umekšava, najviše ga zaokružuje. Kao alkoholno piće. Jel to negde isto reaguje taj američki hrast kao i kod Da, on je paljen sa unutrašnje strane. I da oni uglavnom uzimaju posle održavanja bourbona. Amerikanci samo jednom koriste zakonski svoje bure. I sledeća tura novo mora da bude. Aha. I onda kao,
Da, da, gde ćemo, šta ćemo s tim u Škotsku. Ide, da, ide brodovima za Škotsku, rastavljeno, da je tamo se, vjerojatno i tu ima vjerojatno neka pijaca koja je ono kao kupovina, kvalitet, prva linija, druga, odnosno prva klasa, druga klasa i ostalo sve. Ovaj, i pošto je on paljen, to je prirodna šmirgla za taj alkohol. Kao jer, ono, aktivni ugalj, suštinski. Pucanjem drveta sa unutrašnje strane, da, kao aktivni ugalj, i pucanjem drveta sa unutrašnje strane, one koje je paljeno, se povećava zapremina drveta koju dodiru sa samim alkoholom. I onda je to šmirgla. To, posle toliko godina dobijete piće koje, u kome uživate. Nema grimasa, nema ujedana jezik, na nepcana, ne znam šta. Nema štrine, da. A čekaj, reci mi, Škoti mogu da koriste ovaj, te buriće više puta? Nemaju nekakav, smislu nekakvo ograničenje? Nemaju. Samo u smislu stila. Mi koristimo ovoliko, vi koristite onaj kapir. To je jedna stvar, ovaj, burad, i tu imamo onda to odležavanje i te godine, to i često vidimo na flaši. Da, sad je, određen viski, pa sad 10, 12-ica, 15-ica, 18-ica. Minimum odležavanje za taj viski je, odnosno minimum viski, a odnosno najmlađi viski u tom, to je flaši je toliko star. Jednostavnost je ono super, je kao okej. Znači, ljudi mora samo da malo razbijemo tu single malt vezuju, single malt 12 godina star, to je jedan viski koji je star 12 godina. Single malt se meša, ljudi. Samo je single malt je jedna destilerija i samo ječmeni slad. Niko ne priča o količini pomešanog viskija i o svega ostalog. Ima gospoda koji se zovu master destileri, master blenderi, koji probaju taj viski i koji mogu da stanu da taj viski, ova serija liči na onu, odnosno liči da je ta serija kao i ona prethodna serija. Jer to je u stvari posao master distillera, jest, u stvari, jer ti kad imaš neki bilo šta, ti želiš da održiš kontinuitet. Imate, evo sad je to, postaje sve popularnije, ne znam koliko je ovde ovaj, se još uhvatilo, ali će biti, verujem, u što skorije vreme. Ono, nađite od Čaleta, od dede, neki klasičan blended viski koji je ono koji mu stoji negde na nekoj polici, vidite po etiketi da je mator. To su uglavnom viski iz 80-ih, 90-ih, ako je preživeo, što je super stvar. Nećete dobiti nikakvu spektakularnu vrednost toga. Viski ne živi dalje u flaši. Da, viski ne živi dalje u flaši. Bitna ovaj, ali informacija. Ali kupiti, idete do radnje za nekih 20-30, ajde kažem, evra ili 2-3 hiljada dinara, budem precizniji, uzmite taj isti viski, otvorite, sipajte i probajte. Ne morate da budete stručnjak. Naćete razlike. Jer jednostavno stil i proizvodnja nije ista pre 40 godina kao i sad. Ali da niste skoncentrisani na to da sipate, da sedite, da date nekome... Da, piješ celog života isti neko, blended viski. O, dobro, kao što, da li ova flaša ili nije ova flaša, znaš. Nema veze. Da, to je negde njihov post. Ovo sam teo samo da razjasnimo, a bitna je, čini mi se, informacija za možda za ljude koji ne, ovaj, koji ne piju toliko destilate, ovaj, više navrata, sigurno i ti, sam čuo varijantu kao moj ono deda je zakopao rakiju pre 18 godina, sad ono u flaši i sad to je ta rakija, sad zamisli kako je ona dobra danas. Ona je u stvari identična kao pre 18 godina. Ako nije u drvetu, ako nije u flaši. Materijalu. Da. Pa možda stavio neki onaj kožni, kako se zove, ono, gde su ovaj, prenosili sireve. Bisagi neki, šta? A da, nešto su prenosili sireve, ne znam što su radili. Pošto ima ljudi koji su... Meh, e, bravo, stavim u mozak. Kad smo u sirevim odmah gladnim, sa sirom iz mjeha. Da, ima ovaj... ima to, jednom trenutku su ljudi trpali koktele u te mehove da bi dobili neku novu, kaš kao da se prenese koža, da... to je miksologija kao ovde, da. Nećemo preterujemo. Znači, samo da, ovo je već dovoljno bizarno. Da. ali da, sve to što je keramika će mu verovatno dati neki oblik, ali ne to, daće mu neku notu. Ja strašno volim da određene napitke konzumiram iz ono plavih, lepih, keramičkih, porcelanskih. Ja verujem da mu ono stvarno daju jednu drugačiju dimenziju. Ali to je sad neki ono moj lični... Je li ima toga i u viskijima? Pa ne, u viskijima ne. Uglavnom je to bazirano na... Pitu sam džin, da je, ne znam, Hendrix imao jest, neku svoju verziju jest, tih... Jeste imao, ali ono što znam i što sam opet slušajući, da kažem, neke starije, iskusnije kolege, sam probao sa pivima. Znači, te one krigle, keramičke, skandinavske, gorisko, to je stvarno mu daje
čuva to pivo i daje mu jednu, daje mu svežinu i dalje, da je onaka kakav jeste posle 15-20 minuta, ako ti je sad ako me čuje ovo pivo, opije 15-20 minuta pivo u čaši, bit će vidi ga ovaj vre, sklenje ga sa... vidi ga ovaj viskijaš, vidi ga ovaj, kako da, ne znam. Nema pojma. Tako da... Ovo što, znači, nešto što je u staklu, tako je, znači nešto što se, kada se flašira od dalje, distilata, za razliku od vina, ono nema svoj život. I vino ima svoj život samo iz razloga što ima pampur, pa ima nekakvu mikrorazmenu. Može da ima svoj život ako nam je čep loš ili ako nam je čep bušan. A onda vazduh i kiseonik radi svoj posao i lapi to, ali što to, bi se rekao. Da, ali ne, to, ne idu u boljem smeru. Ne idu u boljem smeru, svakako, da. Da, da, dobro, to sam samo hteo da se vratimo na to, to sam prečesto čuo. A ovaj... Ne, dobro, ima, sad ima neki koji kao, ne znam, nekak burad zakopaju, pa to... To što izvukuje suvo zlato, to ne može da se konzumira čisto u tom trenutku. Pričam sad, ne znam, o šljivama. Znaš, pa da ima ne znam koliko bure, pa da ga sad kao zakupu, pa da ono stoji, pa mislim da i to bure da stoji na, ono, u podrumu gde treba da stoji, posle 20 godina će biti, u prvom obliku će biti drvo samo. U toj šljivi. Ne, ali ako to koristite kao bazu za blend sa nekim mlađim šljivama od 3, 5, 7 godina, i onda možemo da dobijemo nešto veoma, nešto što je veoma, veoma interesantno i nešto što je neponovljivo tek tako, jer je nešto provjelo mnogo vremena. Ja se radujem sad, ovaj, treba da se pojave neke naše šljive koje su tu od 15 do 20 godina, ovaj, i radujem se tome. Neki jako mali proizvođači ili neki... Pa no, to je klasična industrija. Proizvodnja, pa da, mislim, ne mogu reći industrija, jer ljudi rade samo šljive. Ovaj, ne, ja kad pričam o rakijama, kad kažem industrijska, meni je to, nije mi sinonim za negativno. Ne, ne, naravno. Mislim, ljudi imaju sve, često kao, a, industrija, ne, ne, kaki, više volim industriju je, ovaj, nego neće. Sve mora da bude industrija, da. Da, ovaj, da bi sve ostalo je ozbiljna kocka. Ovaj, da, proizvodnje je, zlatni tok je, ovaj, zlatni tok je rakija i zlatni tok je destilerija i ljudi rade se, bave se samo šljivama i radujem se i nekom budućem eksperimentisanju sa svim tim stvarima i degustacijama i želim da vidim. Ono, ipak, koliko god da volim viski, volim ono što, ono, što mi je u nasljeđu, ono, porodično, što bi se reklo, prenosi. Tako da, ovaj, je skroz to okej, okay, što se tiče samog viskija, nema ni da je viski, da, koliko god da je žestina. Pa da, sve što je destilat, mislim, i što se... A po drvetu onda vodite račun o tom drvetu i kvalitet tog drveta i to ljudi koji se bave time i ne da izmišljamo. Ovaj, to, ovo sve ostalo se zakopo, mislim, ako zakopate, izvadite i ako etiketa još, javite se, možemo da otkupimo ovaj, da neki viski, ako je baš toliko leže, jer, kažem, sad su ekstremno popularni. Ovaj, da te vratim, izvinim, skrenuo sam te s teme, a ovaj... oko Burića smo pričali, a ovaj, volio bi da pomenemo tu priču koja je karakteristična za škotske viskije, ne znam da li za još neke, cela ta priča sa tresetom i sa tim dimljenjem, dimljeni viski, šta je u stvari dimljeni viski, kako dođe do toga da ima onaj dimljeni ukus, miris? To je taj moment kada se suši ječa, onog pre momenta nego što je krenuo da klija, znači u procesu dobijanja sladovine, ovaj se suši. I sad to se u većini škotski destilerija suši na malt floru, gde postoje određeni grejači, to se sve lepo rasporedi po podu, on se suši, ima nekoliko njih koji idu obrću da bi se to sve lepo ravnomerno rasušilo. E sad, oni su negde kroz istoriju su ovaj, hteli da dodaju novu notu svom viskiju i počeli su da ovaj, suše to, odnosno taj peć koji se nalazi ispod, su ubacivali treset, odnosno površinu zemlje. Koju imaju tu lokalno? Koju imaju lokalno tu, koja je zemlja kakva jeste, sigurno je ogromna količina vlage u toj zemlji zbog geografskog položaja. I sve ono što se nalazi na, da kažemo, površini te zemlje. Je li to samo vezano za one koji su na obali mora? Oni su celo ostrvo, Island of Isle, je ono, krenu tu varijantu. I oni su, to ostrovo je bilo poznato po tome i sigurno je steklo popularnost samo zato što je celo ostrovo to radilo. U ostatku Škotske je to više manje nije toliko izraženo.
Znači imamo lekciju, znači u stvari da su svaki put nekim udruživanjem došli do nekih boljeg rezultata. Jedno je neverovatno je, dobro si spomenuo, neverovatno, mislim da nije neverovatno, to je samo ovdje izgleda neverovatno. Jako puno se destileri između sebe pomažu i poštuju. I ono što sam uspeo da nađem u određenim knjigama i što pisajući na razne brand ambasadore i master distiller, odnosno destilerije same nisu verovatno master destileri, teže doći do njih, pošaljete mail, pošaljete poruku sa određenim brojem pitanja, dobijete fine, lepe odgovore i onda skapirate koliko, svaka nova destilerija koja su u onom intervalu verovatno tad, od 60-ih, 70-ih krenula da se reotvara i dosta toga je bilo zatvoreno, je ono kao, ha, ovi su veliki, oni hoće da kupe nove, možemo mi da kupimo od vas, naravno. Što je normalno posao. Kao, nemamo dovoljno sirovina, okej. Treba nam deo burića, okej. Tu toko da imaju negde i zajedničke neke projekte, e kasnije to kroz, naravno, globalizaciju svakog tržišta, pa je tržišta viskija, su veliki kupovali manje, onda jedna porodica ili jedna kompanija ima u svom vlasništvu 50, 15 destilerija i onda mogu da rade tek šta hoće, ali generalno su... Da, ali čak i van toga su, znači, da, i van tako toga su, da, ima određenih broj destilerija koji nemaju brend svoj, nego rade samo isključivo po potrebi, uslužno to. Blended whisky, ha, treba vam pitted malt, ok, evo, izvolite, treba vam voćni malt, izvolite, ima, pošto ima neki 4-5 da kažem, pod kategorije maltova, po aromatici. Voćni, kremasti, citrusni, dimljeni, ne znam šta je već, nije bitno. Koji vam stil treba, takav stil treba, izvoliti. A i sve te iste destilerije pravi džin za velike. Aha, škotske džinove. Jel da? Popularni su, ima ih. Ima ih sad jako dobrih, tako da... I onda se opet, priča pravljenja, svega, onda razmišljate, aha, ovi definitivno hoće da se odvoje i tako dalje. 22 destilerije Škoti imaju koje se bave proizvodnjom džina. Još samo su, tu ceo život bio viski, to je to. A onda su ovi dole, ove južne komšije, koji ceo život pravi džinovi, poznati su kao London Dry Gin i ostala priča. Trenutno imaju neki 10 ili 10 viski destilerije, još ne toliko poznatih kao što su škotski džinovi, ali verujem da uz određenu količinu novca neće im biti problem da se bolje probiju na tržištu. Tako da se dešava nešto. Da, neke promene. U svakom slučaju, Treset, oni, tu smo stali. Da, bacuju te peći, pošto postoji određena vlaga na onaj ugalj, na onaj žare, odnosno na onu vatru koja je u tom trenutku u peći, ona se naravno guši i kreće nenormalna količina dima, ali tog dima od Treseta. Sve to je stvarno jako specifično, kod nas u školi ima par komada, donosili su nam ljudi iz Škotske, iz Engleske su nam donosili Treset iz određenih destilerija, to palimo da bi ljudima samo, znaš, kao sad ne zamišliš zemlja, kao. Kakva zemlja može da prenosi, ali i te kako je onako specifičan i naravno to je od ozdole, taj dimčina ide i imate, nađete na netu jako lepe videoklipove i fotografije kako to izgleda, to je kao da se magla spustila na destileri, u stvari je sve od dimljina, tako da taj ječmen sad u tom skuplja te arome, skuplja aromatiku i onda kasnije se pojavlja ta aromatika u krajnjem proizvodu. I onda oni imaju određenu kategorizaciju njihovu, slabo dimljeni, srednji i jako dimljeni po određenom broju fenola. Aha, iz hemijske analize. Da ne ulazimo, da nismo hemičari. Ja jesam isto. Mislim, to se završilo od škole u jednom trenutku. Ispostavlja se da jesmo pojica. Da jesmo, ali da se ne pomo pamet. Ali nema veze. I dosta smo zaboravili. Sad smo podcasteri, nema da danas. Tako da se prenosi, i to je stvarno kao Island of Isle, pitted malt, pitted whisky, dim, u svakoj varijanti, utrkivanje ko će više, ko će, znaš, napravi to bolje, jače, ispeglanije i tako dalje, tako dalje. I onda dolazi taj moderni moment koji sam i malo prespomenuo, kojim iskreno me nervira, što se svi su krenuli da rade. To su krenuli prvo da rade sa rumovima. Negde kroz ovaj posao, prvo neko moje veće interesovanje
za neki destilat su bili rumovi. U tom trenutku sam bio u Italiji, u školi nekoj za barmene, i ti Italijani koji su koji su se učili, ti profesori su negde onako preneli jedan dobar impakt ka rumovima, ka svetu karipskih pića, ka aromatičnosti, degustacijama, koktelima i tako dalje, da ne gledam sad puno. I onda sam onako gledam sad zadnjih par godina i ne verujem, nervira me stvarno, zato što ono kao imao si proizvajače ruma, imaš kao i što imaš proizvajače viskija, i oni su imali određene stilove i u tim stilovima su bili neprikosnoveni. Onda to globalno tržište i sad kao, sad imam sve kao. I sad dođeš do jedne destilerije da ima, koja se nalazi u Space Side-u, gde ima slankaste i viskije sa puno joda koji su karakteristični za ostrava, gde ima dimljeni viski i da ga dimi tu u svojoj destileriji, da čak nije kupuje, nego kao, okej, sad ćemo da ubacimo i peć, ovo isto ostalo. Da imaš ovakve, da imaš ona, znaš, imao si karakter. I stvarno, rani uzmeš viski iz Space Side, uzmeš viski iz Highlanda, pošto su tu, ajde, kompaktni, ali su napravili svoje stilove i kao... Znao bi tačno da proceniš, da. Pa, mogo bi da, mogo bi, okej, okay, greške su moguće, nije nekad, ali mogo bi da ih negde po karakteristikama odvojiš. Sad svi imaju sve. Sve, svi imaju sve. Znaš, kao imao si proizvodjače ruma koji su pravili... dva stila, pravili su beli, ne znam, je njeho, mlađe njeho, stariji, ne ide u one odlažale baš. I kao super, i kao ono ceo sve zna za njih i svi koriste, beli koriste za ne znam šta već koriste. I oni jedan put imaju kao Navy Cask Strength i Spiced i... Da, da, sve živo, sve opcije. I Ultra Premium za američko tržište, jer mi se Amerikanci lože na te nazive i gomila i to se dešava sa svim alkoholima. Mislim da se dešava sa svim sferama vratno života. Sad ne, ali da. Ja ću se držati moje priče. Da, da. Pa dobro, stvari, komercijalizacija što, neka koja, kao svega, kao, koja sad, kao, ne donosi kvalitet, proizvodimo sve donosi kao, profita. Tako da, s te strane, ovaj, mi se to ne sviđa niko Škota. Dimljeni viski je jedna karakteristika koju može da ti se sviđa ili da ti se ne sviđa, to je sasvim okej, okay, nema nešto. Sad obično kao, tako i bude. Bude. Ili neko voli baš ili baš ne voli. E sad imaš destileriju koja ovaj prvi deo godine proizvodi u svojoj destileriji dimljeni viski, a na druge godine destilerija proizvodi nedimljeni viski. Aha. Oni su na svom ostrvu sami za sebe, doduše nisu ajl pa kao okej, okay, ali kao... I onda naviko si na neke određene... Viski je ozbiljnog karaktera, no, recimo kao što Balvenie pravi onako specifične viskije i ne toliko komercijalne i teže, malo moraju ljudi da popoznaju svet viskije da bi im se uopšte svidelo, jer u protivnom će biti ovo bez veze. I sve, i ovo bure, i ovo bure, i ovaj stil, sve onako upeglano u tom smislu, igranje sa burićima i ozbiljnog onako robustnog viskija. I kao, ali imamo i seriju pitetog. Okay. Da, znači, tačno se vidi se. Ali okej, okay, znaš, kao ide sad, svako gleda jurca svoje, pa kao okej, okay, ali nije, zbunjuju sad ono, generacija koja sad ono, počinje da se loži na viskije. Ta sava za viski, da. I ono, gleda kao omiljenu piću, kao, znaš, kao, nemam pojma, kao, sve mu je pomešano i sve kao, pa ovo je super, ovako okej, okay, mislim. Nećemo menjati niko mišljenje, rekli smo, ali zanimljiva mi je bila priča, obzirom da si ti, da je to jedan od brendova za koji si, čiji si brend ambasador, za nastavak imena ovog Monkey Shoulder, vjerojatno si ispričao milion puta ovaj, do sada, ali ja do skoro nisam znao i baš je zanimljiva priča, kad smo pričali oko, u stvari, oko slušanja tog. Da, mislim, aj sad malo priča, malo i onako i nije, okej, okay, ne mogu kažem tužna, ali ovaj, trpljenje posla, odnosno velikog posla, odgovornosti posla. Hazardi posla, u stvari. Hazardi posla, bravo. Ovaj, i ta, da kažem, profesionalna deformacija, ako tako mogu da kažem, odnosno deformitet ramena koja zbog posla obrtanja ječmenog slada kroz ona, pričamo o nekom prošlom vremenu, lopatanje i ostalo sve prilikom sušenja ječmenog slada, je dovodila do toga da ovaj, da se ta ramena krive u neki majmunski stav i onda kao Monkey Shoulder za sve to zahvalnosti i tako dalje i tako dalje i interesantno ime i ovaj definitivno je kao ostalo kao super ljudima, znači ne razmišljaju. Vide tri majmuna simbolizuju tri destilerije koje mešaju svoj viski u tom blendu, pošto je to... To je blended u stvari. To je blended malt, jeste.
Ovaj, i ta majmunska ramena su iz tri malt. Nije single malt, nego tri malt. Da. Triple malt. Triple malt ali da. Piše i blended i piše sve, da ne zbunjujemo ljude. Da. Sad za jedan viski opet imamo kao, malo pre si rekao svako da ti smeta. Svako ima svoju priču. Da, da. Ovaj, i onda je zbog toga svega kao naziv. I mislim da ono... Da, on je onako modernijeg u stvari, čini mi se. Jeste, pravljenje, da. To je kategorija koja je skoro, pa onako... Kad smo kod toga šta sve ime na ovo. Jeste, u to je kategorija koja je, postoji jako dugo, ali je jednom trenutku otišla u neku slepu ulicu i nije znala da izađe odatle. Nije bilo nikom interesantna. Čak i sam malt, kao čist malt, single malt priča nije bila interesantna kroz neki period, tako da ovo je tek bilo manje interesantno. Mm-hmm. I ovaj, onda kako je živjela priča s maltovima, tako i u vremenu su ljudi određeni čekali vreme za ovo. I sad ih ima, hvala Bogu. Ovaj, i onda su rekli, ok, ajmo da oživimo kategoriju koja postoji stvarno jako dugo, ali je ovaj, zapostavljena, nažalost. Velike destilerije, svaka je oživala kroz neku priču svoju, da kažem, neku svoju liniju. Uh-huh. Tako da imaš, ono, imaš kod nas na tržištu već nekoliko, ti kad kažem, ajde, blended maltova i tako dalje, već u samoj ponudi, moderna varijanta, lepo si rekao. Čim se kod je pravljena ono za možda mlađu pa, publiku, pazi, ja za sad, manje da, tradicionalnu publiku, jel? Trudim se da ne karakterišem sve i to, aha, to mogu da pričam za viski za koji radim. Zato ovaj, i smijem da, da kažem, ali da, definitivno Monkey Shoulder je negde i prihvaćen od strane bartendera, kolega bartendera širom Evrope, pa i kasnije ostatka sveta, kao malt koji može da ide za koktele. Može svaki malt ide u miksologiju, u koktelima i ovaj, za posao u tom smislu, ali... Da, on je preko leda ili nešto. Da, jel? Ali ovdje su ga onako, su ga, znaš, dali su mu dobru cenu celoj te kategoriji, da bi mogao da se koristi u mešavinama barskim. Uh-huh. Ovaj, ali da bi mogao i popularna, odnosno da bude dostupnije generaciji, mlađoj publici, ne kažem opet da je za mlađe, ovaj, ali da, svakako je čim biti prihvativije, jer je mekši. I ono što sad ne znam sad za ostale, ono što znam za Monkey Shoulder, kažem zbog toga što radim na tome, to je blended malt koji odležava samo u američkim ex-bourbon burićima, i pošto ima tu svoju mekanost kao škotski viski, dosta je pokupio od američkih burića i negde ta vanila koja dominira je po mom mišljenju ono što gađa i jednu i drugu publiku. Kao nova kategorija i kao popularna priča i tako dalje. To je moje nikolo onako skromno mišljenje. Super je, leti je ono plus 40 kao ko će normalno da pije viski, što je sasvim okej, okay, ali kao velika čaša puna leda, Monkey Shoulder i ne znam, neki ginger beer, ko voli ljutkasto, ginger ale, ko voli slatkasto, soda, neke druge varijante mehurića. Sasvim okej. Okay, sasvim okej. Okay. Sigurno je pitko, osvežava, ovaj, nije onda više temperatura problem, je ledeno piće. Da. Super, mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Mislim da smo uspeli, nadam se da jesmo, da nekako malo strukturiramo kao tu priču oko viskija, da neko ko nije uživalac ili ko možda jeste, možda smo izbunili, otkud znam, vidjet ćemo, mogu da komentarišu, da kažu gde, kako ste mislili ovo, kako misliš ovo što je zakupano nije bolje. To će bude drama. Ovaj, ali u svakom slučaju nadam se da smo to negde uspeli malo da složimo šta je viski, šta sve može da bude viski, šta sve može da se očekuje od viskija. Nismo imali prilike da pričamo o Bartende 710, o školi i o tvom poslu, ali napravit ćemo priliku da odvojimo tu temu nekako. Biće prilike i radit ćemo. Vi koji ste dojeni bartendinga, ne možemo da vas smestimo u jednu epizodu, razvući ćemo vas na više tomova kako bude, biće prilike. Se i radit ćemo neke interesantne stvari što se tiče viskije i hrane, i viskije dezerata, i ono, zvaćemo da ispratimo to zbog ljudi koji mogu da idu u tom smeru, jer je ogromna jedna kategorija uživanja, a onako, ljudi se neko stide ili se plaše da kao da mogu da mešam žestoko alkoholno piće i hranu, ali o tom potom biće prilike. Mešali smo i mešat ćemo. Naravno. Hvala ti puno. Nema čemu uvek. Bravo.